Poštovani gledalci, dobrodošli. Pratite emisiju Intervju dana. Moje ime je Meka Dečković, a moj gost je jedan od uspešnih voditelja i novinara i zaštitno lice televizije Pink, Darko Panović. Trenutno ga možete gledati u jutarnjem programu i u vijestima. Gospodine Panoviću, da li nam možete reći koliko dugo se bavite novinarstvom i šta za vas predstavlja novinarstvo? Pa, pre svega novinarstvo srodna zanimanja, to je voditeljski, spikerski posao, pošto jedno bez drugog nekako ne ide, mi predstavlja sve. Profesionalno se bavim time i živim od toga, to je praktički moje bazno opredeljenje. A dugo već radim kao novinar i mogu da kažem onako, ja koristim termin, sam čistokrvni ili punokrvni Pinkovac, tako da sam najveći deo karijere proveo na Pinku. I tu radio sam pre toga na nekim lokalnim radio stanicama i ostalo. Pa prošao sam dosta toga u svom poslu, pomenuo sam radio, radeći na radiju, pisao sam i svojevremeno i radio dugo na televiziji. Kroz sva ta tri zanimanja, odnosno tri vrste novinarskog posla, sam baš radio mnogo žanrova raznoraznih. Tako da, što bi se reklo, imam dobru kilometražu, nagomilano iskustvo, a opet sam mlad, relativno. Gospodine Panoviću, obzirom da ste se bavili pisanim novinarstvom, imali ste veoma zapažene tekstove u Pink reviji sa brojnim poznatim ličnostima. Možete li našim gledalcima pojasniti koja je razlika u printanim i pisanim medijima? Pa ako mene pitate, meni je najlepši radio. Jer radio je jedan medij koji ima dosta prednosti u odnosu čak i na najmoćniji medij, a to je televizija. Pre svega, radio se više sluša. U sva neka tehnička dostignuća, vi radio možete slušati i kad kuvate ručak, i kad radite u radionici, i kad šetate parkom i tako dalje, što već za televiziju nije slučaj. Dakle, gledanije, odnosno tretiranije medije. S druge strane, brži je medij radio, što će reći ako ovde, ne daj Bože, u Banjičkoj šumi izbije požar, ja mogu da se uključim direktno u moj radio program i da to odmah slušalci dobiju informaciju. Dok bi za televiziju trebalo dođe ekipa da snimi, pa da izmontira ili eventualno kola i tako dalje. I treća i najveća prednost radija je opuštenost. S jedne strane, opuštenost, i to je neka prednost, dakle ne morate da budete našminkani, ne morate da gledate da li je ova kamera, ona kamera, možete da pijuckate kaficu ili, ne daj Bože, nešto drugo i da vodite program. Te tako je meni s te strane radio nekako najlepši. Što se tiče težine radija, teže raditi na radiju u tom što imate samo jedan adut da zadržite konzumenta pored sebe. A to znači da imate samo vaš glas i ceo fokus je na njemu. Recimo, ako neka lepa voditeljka na televiziji poput vas, a bilo je mojih tu koleginica X koje ovako imaju malo iritantne neke glasove, sve to nekako prođe ko pas maslom, jer lepo izgledaju, jel? To je tako i neka greška ili taj piska vokala, jer ona nikada ne bi mogla da prođe na radiju, ali zbog eto neke pojave prođe na televiziji. Time ne mislim da ih umanjim da nešto manje vredi, tako da. A što se tiče novina, pa novine su po mnogima surove, jer to je, ali to je prosto nečiji talenat. Neko ima najbolji talenat za tu reprodukciju, za čak i neku vrstu spontanosti i ostalo. A neko se bolje izražava u pisanoj formi. Meni je jako drago što sam tad radio ono što baš volim i ponosim se time jer sam se bavio sportskim novinarstvom. I u sklopu te priče za jednu novinu koja više ne postoji, sam uradio onako za neku istoriju i za moju lepu jednu arhivu intervjue sa legendama našeg sporta, sa Draganom Džajićem, sa Mokom Slavnićem, sa Vesom Vujovićem, sa Saletom Đorđevićem, i tako dalje, tako da sam zaista tu i sa, ne znam, Muslinom, sa Kežmanom, sa braćom Grbić, sam radio dosta tih intervjua i na njih sam stvarno ponosan i bilo mi prijatno i sve ostalo. Koliko smo upućeni, aktivno se bavite i raznim problemima ljudi, pa da li nam možete reći nešto više i o tome? Program koji je do sada nekako možda najpotpuniji kada je u pitanju ono što sam ja. To je bilo izdanje jutarnjih programa koji se zvao Dobar komšija. I kroz taj program, baveći se raznim problemima ljudi,
sam zaista bio ispunjen, jer smo rešavali mnoge probleme, od najbanalnijih, od pomoći da nekome doslovce u materijalnom smislu poklonimo nešto, pomognemo, do nekih pravnih problema, do nekih nejasnoća, nedoumica, pa do nekih zdravstvenih problema i tako dalje, i tako dalje. Taj dobar komšija je bio jako dobar program i žao mi je što zbog nerazumevanja čelnih ljudi u mojoj televiziji i nedovoljne logistike koje su trebali da upute meni, on više ne postoji. Mislim, nije samo žao meni, žao je mnogim gledalcima. Tako da sam malo dobio vetar u leđa i neke pomoći i da smo ga malo nadgradili, taj program bi trajao još dugo, dugo. Ali, da, vidjet ćemo, nije kasno. Mislim, to je jedna, čini mi se, iz svakog normalnog čoveka ispunjenje kada nekome može da pomogne. Tako da tu ne vidim ništa, mislim, nešto sad da sam ja, da se kitim nekim perijem, ne znam šta uradio, mada realno mogu da nabrojim desetine humanitarnih akcija, gotovo stotinak da smo odradili i pomogli mnogim ljudima. Da li po vama novinar mora da ima završenu stručnu spremu za taj posao ili mislite da to nije dovoljno ako ne posjeduje i neke druge kvalitete? Pa kako da vam kažem, najbolje je kada ima i jedno i drugo, jel? Ali ako nemate tu iskru, taj talenat, taj smisao za bilo koji posao, ne samo novinarski, neće vas pomoći ni tri fakulteta. S druge strane, škola naravno je važna kao i u svakom drugom poslu da taj teoretski deo negde akumulirate i možete posle da ga primenite. Ali ako uzmem u obzir i najveće ostvarene ličnosti u javnom poslu, većinu američkih glumaca, pevača, mislim, rudara iz Velsa, Tom Jonesa, mislim, Brusa Willisa, Stallonea, mislim, mnogi glumci nisu pozavršavali akademije, a imaju ono što je važnije za taj posao, to je taj talenat. Da vam kažem iskreno, ja sam to prepoznao prvi put kad sam otišao kod mog prijatelja, koji to vreme radio na televiziji, na trećem kanalu, početak, a ja nisam još tad radio taj posao. I otišavši tamo i kad sam osetio celu tu atmosferu događa, znao sam da je to nešto zašto sam predodređen i tako dalje. Pa je posle bilo niz drugih i prilika i tih potvrda, tako da kada bih bio na čelu neke kuće televizijske, ne bi, ili bilo koje medijske, ne bi isključivo insistirao na tome. Mnogo bi mi bilo važnije, i možda je u tome odgovor, mnogo bi mi bilo važnije šta čovjek zaista može da pruži i koliko je za nešto. Imate magistre na našim televizijama koji su po meni i po mnogima mnogo netalentovani za taj posao. Eto, šta vidite. Da li je po vama u Srbiji novinarstvo dovoljno zaštićeno? Pa, svakako da jeste u nekom smislu. Ako pogledate koliko je novina dostupna svakome, ako pogledate koliko je televizija bilo kog kablovskog operatera u ponudi, u krajnjoj liniji i ne znam koliko, 5-6 nacionalnih televizija sa regularnom frekvencijom, da ne kažem, bez kabla i tako dalje. Sloboda nekog medija i govora ima i postoji, jel? E sad ona donosi i neku drugu stranu, jel? E sad, ne znam na koji način mislite da li je zastupljeno. Nažalost, opet se možda vraćam i na ono drugo pitanje. Sad se pa svako bavi novinarstvom, jel? I onda ta neka naša potreba šta je gledano, šta čitano i manje slušano je, nažalost, ono nekih najnižih poriva i pobuda. To je tako je mnogo važnije ko je operisao nos i usta ili s kim je spavao, nego neke krucijalnije stvari i po svakog građanina, da ne kažem, po uopšte naciju i tako dalje. Što se mene tiče, po ovim odgovorom na neki način ću stati u odbranu svoje televizije, pošto su joj mnogi prozivali. Stvar je veoma prosta. Ako vi na kablovskoj ponudi imate 50 kanala, ko vas bi pustio da gledate taj? Ili ako, znate, ja ponekad volim klasičnu muziku, a mnogo puta ne volim da slušam. Prebacim ime u ponudu. Volim neki sport, ali ne volim ove grube kad jedni drugima hoće da otfikare glavu na život i smrt. Prebacim i ne gledam. A neko drugi gleda. Znači, opet je stvar 100 ljudi, 100 ćudi i različiti su ukusi. Tako da,
Recimo, meni je Cune Gojković svojevremeno, znači ja s našem narodnom muzike, kad sam ja pravio jednu takvu emisiju na radio, zvala se Siluete prošlog vremena, gde su dolazili do jeni folk muzike i starogradske muzike i tako dalje, tako dalje. On rekao, neka, nema veze, neka postoji to drugo. Upravo da bi ljudi mogli malo i da razjasne. Znači, kad takvim velikanima to, da kažem, ne smeta, onda ovim nekim licemerima koji to pljuju, a gledaju, nije baš meni briga mnogo da li im se to dopada. Gospodine Panoviću, da li vam je teško da uskladite poslovni i privatni život, obzirom da ste oženjeni i otac ste troje djece? Pa na sreću sad u poslednje vreme, odnosno sreća u nesreći jeste, jer jedno vreme sam bio mnogo više angažovan i mnogo više zastupljen i onda u tom periodu je to bilo nešto ređe. A sada da nekako mogu. Mislim, dragoceno je to. Jako je dragoceno biti u svoju porodicu, jako je dragoceno biti i naći se deci za sve. Smatram da svako to prisustvo ima jednu težinu u njihovom odrastanju i kasnije. A pa opet s druge strane, pustite trka za novcem i za poslom i onda morate da morate da odgovorite tim zahtevima, morate da budete tu, mislim. Ako vas nema, dođe neko drugi. E, kao ja neću sad, doću preksutra, kasno. Tako da ponekad jeste teško. Ponekad jeste teško, ali slatke su muke i možda je jedan razlog u tome što ja još nisam dovoljno eskalirao, a smatram da ću tek pružiti maksimum u svom radu, jer su mi faktički najbolje i najzrelije godine. To nije samo ovde slučaj, odnosno to samo ovde nije slučaj, svuda jeste. Ako pogledate bilo koji strani kanal, vidjet ćete da svaki veliki talk show, svaki veliki kviz, svaku veliku emisiju, svoje udarne dnevnike rade zrele ljudi. Između 40 i čak 60 godina, kada su najplodonosnije, kada čovjek ima iskustvo, kada je stabilan, kada je fokusiran samo na posao, nekada je mlad, šašav i negde do 4-5 noću luta, onda ne može da se koncentriše sutra, ne može da ustane i tako dalje. Možda nekako nisam dobar za ovo vreme. Prosto, bez mnogo patetike i tugovanki, vreme je surovo, vreme je beskrupuloznih i poltrona. Zdrave vrednosti, prave vrednosti jako teško prolaze i to je ono što je fakat. Da li bih vi imali nešto našim gledaocima da poručite za kraj? Gledaocima mogu da poručim ono što i sebi želim, a to je da ostanemo normalni upravo u tom vremenu, da pokušamo da tu ispravnu lestvicu vrednosti ne pomeramo, ne tumbamo, ne okrećemo. Tako da svako od njih treba da shvati da je život dar od Boga i da ga koriste svaki dan kao mi je u ovoj prelepi i da nikad ne gledaju čašu koja je poluprazna, već da je polupuna i da će biti napunjena do kraja uz njihovo zalaganje, trud, inicijativu i sve ostalo. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Intervju dana. Moj gost je bio ugledni voditelj i novinar Darko Panović. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš kanal, prijatno.